Jubilarno 20. dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova počelo je izvođenjem predstave Asterix i Obelix za mališane u Novim Banovcima. Plato ispred Doma kulture bio je prepun dece i roditelja koji su bili oduševljeni kreativno osmišljenom i vrlo poučnom predstavom. Bilo je dece raznih uzrasta, od vrtićkog do osnovnoškolskog, i svi su aktivno učestvovali u dijalogu sa glumcima. Meni se svidao ona roda. Kakva ti je bila predstava? Dobra. Kako se tebi svidela predstava? Lepo. Šta ti je bilo najlepše? Pesma. Da mi je bilo najlepši pesme. Koja pesma ti se najviše svidela? Sad kad smo igrali i pevali. Jel prvi put gledaš neku predstavu? Prvi put. Šta ti je bilo najlepše? Tamo sam se igrao lijepo. Ja sam nigde pao. Krivac za dečije osmehe je Beogradsko pozorište Sanjalište, koje ima tradiciju dugu 30 godina. Glumac Nikola Marković nam je otkrio da je najveća čar upravo ta interakcija sa decom, po čemu su oni i specifični, dok kroz zabavne primere pokušavaju deci da ukažu šta je dobro, a šta nije. Igrati za decu je nešto najlepše, a i najteže na svetu. Zašto? Zato što deca veruju iskreno. I ako je nešto, pod znacima navoda, lažno ili neiskreno, deca ne reaguju. Mislim da im je dosadno, da ne veruju ono što radimo. Oni bi ustali, okrenuli se, pričali među sobom, a kad je nešto zanimljivo i kad je prava priča, onda oni aktivno učestvuju. Ovo se retko dešava u Srbiji. Igramo možda negde, na primjer u Pirotu ili nekim drugim mjestima, jednu, dve predstave i to je to. A da se igra svako mesto oko Stare Pazove i Stara Pazova, naravno, to je retko. To je stvarno retko i svaka čast i Centru za kulturu Stara Pazova i opštini Stara Pazova. Naredna predstava za mališane, Bajka o Zecu, izvodit će se 28. jula u Starim Banovcima i Novoj Pazovi i 29. jula u Belegišu i Staroj Pazovi.